Nakon gostovanja u IDJ Hotu, gde ste imali prilike da vidite Ena Lunu, koja sa voditeljkom Danicom Nikolić razgovarala o hejterima na društvenim mrežama, ali i drugim zanimljivim činjenicama iz njenog privatnog života, sada imate prilike da je vidite i u IDJ Tube News emisiji, gde je odgovarala na konkretne stavke koje smo joj pripremili. Poznato je već da je Ena Luna iz Novog Sada, a nas je zanimalo kada bi morala da bira da li bi pre izabrala Beograd ili Novi Sad. Beograd za posao, Novi Sad za život. Mislim da to sve objašnjava. Ena Luna je neko ko vrlo vodi računa o svom fizičkom izgledu, pa nas je zanimalo za šta bi se pre odlučila, dobru frizuru ili dobru šminku. Uf, frizura. Definitivno sam neko ko je opsednut sa kosom i najviše mi zameraju što je non-stop diram, tako da bez svega mogu, ali kosa mora da bude čista i uredna. Na njenom Instagram profilu imamo prilike da vidimo da Ena voli skupocenu garderobu. A evo koja je marka draža, Versace ili Prada? Danas nije dan za taj odgovor, šalim se, Versace definitivno, interesantniji su, kreativniji su, uvek pomeraju granice izvan vremena, vanvremenski komadi dolaze od njih, tako da definitivno oni. Veliku pažnju privukla je kada je na Instagram profilu objavila fotografiju Versace korsetu, gde se našla na meti kritika fanova, pa smo je ovog puta pitali da li bi se preodlučila za korset ili top. Nijedno ni drugo trenutno, ali sledeće godine vratit ću se da me pitaš ovo pitanje. Šalim. Ena Luna je vrlo aktivna na društvenim mrežama, upravo zbog svog posla kojim se bavi. A nas je zanimalo da li bi se preodlučila za Instagram ili YouTube. Instagram. Ovo uvek kažem kada neko ponudi na ili-ili, iz razloga što na Instagramu imamo opciju i video snimaka i fotki, pa eto, samo zbog toga. Sudeći po društvenim mrežama, ona slobodno vreme najviše voli da provodi sa svojim prijateljima. U prošloj sezoni naše emisije Kviz, ona je bila gošća sa Goranom i Kokijem. Pa nas je zanimalo koga bi izabrala između njih dvojice. Pa ne možeš mi ovo raditi, pa mislim stvar. Možda Koki, zato što je više tu. Češće je tu, Goran više putuje, ali inače ih gledam kao jednu osobu, bukvalno. Tako da, eto, ovo je samo jedan mali plusić, što je Koki uvek tu kada mi treba. Ovaj deo imali ste prilike da vidite na njenom YouTube kanalu u vlogu koji je objavila. A s obzirom na to da se dosta spekulisalo o njenom odnosu sa Dunjom Jovanić, nas je zanimalo kada su YouTube odnosi u pitanju koja je bolja drugarica, Zorana ili Dunja. Bože, ja se izvinjam, ovo je bilo toliko smešno, znači njegova pata. Ne, promeni pitanje. Ne, promeni pitanje, glupo je, stvarno glupo. Međutim, to nije sve. Sada imate prilike da vidite i nastavak razgovora. Nema, to je posljednje bilo. Sada možeš da ostaviš ono da ubacite kada Karleuša baca papire kod laneta. Da, to je to. Dobro, to je to. Šalim se. Ne, mislila sam da se Zoran zato što se ne... Pa ne, da, ali toliko je, mislim, to izaziva 500.000 nekih glupih komentara, tako da radije ne. Eto, je li to to? To je to. Još mi snimiš, pa zato gledam. Dobro.